Poštovani gledalci, u budžetu opštine Batočina za ovu 2017. godinu predviđeno je 373 miliona dinara. Od ovih sredstava najviše će biti iskorišćeno za investicije i poljoprivredu. Na početku ove 2017. godine mi smo u Batočini, razgovaramo sa gospodinom Zdravkom Mladenovićem, predsjednikom opštine Batočina. Pokušat ćemo da saznamo šta je aktuelno i kakvi su planovi za ovu godinu. Gospodine Mladenoviću, evo, 2017. godina je počela, februar je mesec i šta je ono što je najvažnije na početku ove kalendarske godine kada je u pitanju opštinsko rukovodstvo i evo, znamo i pretpostavljamo da nastavljate sa tradicijom da primate građane i da osluškujete probleme građane pa na neki način to rešavate. Pa evo, ja bih, da, upravo krenuo od toga, to je možda i najbolji uvod u čitavu ovu priču. Upravo što ste rekli, prijem građana koji se nastavlja po nekoj dinamici koja je sad možda nešto ređa nego što je to bilo ranije, jer prosto obaveze su takve da ne ostavljaju previše prostora, ali u tim danima kad vršim prijem građana, ja negde zatičem među tih 30-ak ljudi koji prođu kroz kancelariju i sa kojim obavim razgovor, 80-90% su ljudi koji traže posao za sebe ili za članove porodice. Ja moram da kažem da je prosto to ono što će biti, i pričao sam ja već o tome, ali da negde potvrdim da je to ključna stvar i da je to ideja vodilja uopšte čitave ove naše vlasti, da za 4 godine ovde zaista taj broj nezaposlenih i tu socijalnu sliku i socijalnu kartu potpuno promenimo u nekom pozitivnom smeru. I u tom smislu smo, evo, pred kraj 2016. godine, to je bilo nešto što je prosto maltene i nenadano se desilo i možda i brže nego što sam ja očekivao, ali uz, kažem, neku našu inicijativu nekih naših sugrađana koji žive, koji nisu više meštani opštine, ali prosto žele da pomognu opštini, mi smo potpisali jedan predugovor o investicionom ulaganju sa preduzećem Green Tire Power, koje se bavi reciklažom gume metodom pirolize, i oni su zainteresovani za kupovinu 2 hektara zemljišta, odnosno ne 2, imamo negde hektar i 20, čini mi se, zemljišta našeg u industrijskoj zoni u Brzanu, i ja očekujem zaista da ta investicija zaživi već negde u prvoj polovini ove godine. Oni su zaista jako raspoloženi da to ide nekim ubrzanim tempom, međutim mi naravno moramo da prođemo i neke administrativne procedure koje takva jedna investicija zahteva, dakle davanje, oglašavanje javnog poziva za prodaju zemlje putem licitacije i tako dalje, i posle naravno sve ono što iziskuje jednu takvu investiciju. Ja se iskreno nadam da će to biti prva investicija u toku ove godine, koja će zaposliti možda nešto manji broj ljudi od onog što je naša želja i potreba. Potrebe su ogromne u ovom trenutku, ali da to bude neki onako zamajac i da se prosto taj točak zakotrlja, da konačno možemo da kažemo da smo se pomerili sa mrtve tačke, da imamo jednu investiciju. Nakon toga imamo takođe u toj industrijskoj zoni fabriku Moreto iz Brzana koja ima problem sa strujom. Dakle, to je iz mog razgovora sa direktorom te fabrike, zaključili smo da je problem struja koja, ukoliko se bude osposobila, oni će moći taj pogon do takođe negde možda u prvoj polovini ove godine da pokrenu. Ja sam tu pokrenuo inicijativu kod Elektroprivrede Srbije, odnosno EPS distribucije, da im se taj problem reši. Mislim da su već uveliko u kontaktu i da će ljudi iz Elektroprivrede Srbije nakon tog razgovora našeg svakako uzeti i tekako u obzir taj njihov problem. Mi imamo takođe u najavi jednu investiciju koja, to je firma Teknija, to je španska firma koja se nalazi, trenutno je sedište te firme u Kragujevcu, oni bi svoj pogon izmestili u Žirovnicu, ne u ovom potezu gde je naša buduća industrijska zona, ali i oni su takođe imali neki problem sa Elektroprivredom, takođe posle moje intervencije oni su tu
te uslove i te tu praktično ponudu EPS-a za izgradnju mreže do njihovog pogona dobili, tako da ja očekujem da se u tom smeru neki razgovori nastave, tako da ako sve bude po tom nekom našem planu, očekujem do kraja godine, kažem, da se bar za neki u odnosu na prethodni period svaki broj radnika će biti veliki, jer je to maltene u prethodnom periodu bilo ravno nuli. Ali da negde, kažem, pokrenemo polako taj točak pa da krenemo sa zapošljavanjem. Evo, pomenuli ste tu sadašnju industrijsku zonu, ali ono čemu i na čemu se je akcenat svakako u narednom periodu, ta nova industrijska zona u Žirovnici. Govorili smo o svemu tome prilikom vašeg gostovanja na našoj televiziji, ali evo da vas pitam sada, dokle se stiglo i nazire li se bar nešto od svega toga? Pa evo, mi smo tu, kažem, opet, prosto postoje neke stvari koje moraju da prođu određenu proceduru. Mi smo, pristupamo izradi plana detaljne regulacije za industrijsku zonu Žirovničko polje. Ja očekujem da to bude gotovo negde već do aprila, otprilike maja, da se negde usvoji taj plan detaljne regulacije. Nakon toga mi već možemo polako da krenemo u infrastrukturno opremanje industrijske zone. Meni je žao, mi smo za ovu godinu prošao nam je, odnosno nećemo moći da konkurišemo kod Ministarstva privrede koje ima otvoren javni poziv za dodelu sredstava za infrastrukturno opremanje poslovnih industrijskih zona, ali očekujem da možda u drugoj polovini godine takav neki poziv, odnosno da ne budu sva sredstva utrošena možda i da se takav neki poziv ponovi, ako ne, onda svakako za sledeću godinu da iskoristimo ta sredstva kako bismo sredstvima Republike opremili tu industrijsku zonu i onda možemo da kažemo da potpuno spremni dočekujemo investitore. Moram takođe kažem da je zaista iz nekih kontakata mojih sa potencijalnim investitorima veliko interesovanje za tu lokaciju u Žirovnici. I to je ono negde što kaže meni itekako daje nadu, ali ja znam, ja vidim na tim prijavima, ja vidim da su ljudi nestrpljivi. Nestrpljiv sam i ja, iskren da budem. Nisam ni ja zadovoljan možda kojom sve to dinamikom ide, verovatno da bi sve to moglo i brže i bolje, ali prosto postoje neke stvari koje ne zavise od vas, postoje neke stvari koje su administrativne procedure i koje vi jednostavno morate da ispoštujete u potpunosti kako biste ispoštovali važeće zakone. Tako da, kažem, sve to ide nekim svojim uhodanim tokom i ja očekujem do kraja godine negde potpuno opremanje te zone i nakon toga krećemo polako u potragu za investitorima. Dakle, investitor traži i potpunu infrastrukturu, vi putnu imate, nalazite se na dobrom strateškom mestu od autoputa do Kragujevca, svakako put, deonice su idealne i dobre su za svakog investitora. Kakva je situacija sa ostalim komunalnim problemima? Znamo da ste imali problem sa vodosnabdevanjem. Kakva je sada situacija? Ima li nekog pomaka ili možda većih problema sada? Pa vidite, ono što sam rekao prošli put, mi, opština Batočina je došla u jednu katastrofalnu situaciju u prethodnim godinama da one najvažnije komunalne delatnosti nisu više u rukama niti opštine, niti javnog preduzeća, nekog javnog preduzeća čiji je osnivač opština. Mi smo sad došli u situaciju da prosto one osnovne komunalne usluge u potpunosti zavise od drugih. Dakle, što se tiče vodosnabdevanja, našim vodosnabdevanjem gazdu javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacije iz Kragujevca. Tu smo imali puno problema vezano za taj stari dug neki koji nije plaćen tokom prethodne godine. Na kraju prošle godine smo napravili jedan reprogram da se taj dug reprogramira na novih 120 meseci, odnosno 10 godina, ali je ipak tu problema mnogo. Znači, ipak je tu mnogo problema, to je prosto negde kad, znate kako, kad zahteva neka havarija, hitnu intervenciju, vi morate da pozovete službu, znate već i sami kakva su naše javna preduzeća, nije to slučaj samo sa vodovodom i kanalizacijom iz Kragujevca, prosto to je, oni imaju tu neku, za mene makar, za moje pojmove, prilično složenu birokratiju, onda dok to ode od jednog do drugog, trećeg i tako dalje, pa dok dođe ekipa koja već umeđu vremenu ima neku intervenciju negde u Kragujevcu, onda tu prođe mnogo vremena, ljudi su nezadovoljni, ljudi su sa pravom nezadovoljni i ja imam neke pozitivne naznake iz razgovora sa direktorom javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija, da možda u nekom narednom periodu uz neki ozbiljan dogovor i neku našu ozbiljnu analizu mi možda vodosnabdevanje vratimo pod okrilje
našeg javnog preduzeća, ali to je, kažem, nešto što o čemu, što ne sme nikako da se lomi preko kolena. Znači, ovo je rađeno i mnogi stvari su do sad rađene tako. Dakle, nećemo ništa da lomimo preko kolena, napravit ćemo ozbiljnu analizu, vidjet ćemo da li mi to možemo, da li imamo kapaciteta da ponovo uzmemo vodosnabdevanje pod našu ingerenciju. Ako to bude moglo, ako javno komunalno preduzeće Vodovod i dalje stoji za onog što smo direktor, što sam ja čuo od direktora njihovog na našem poslednjem sastanku, onda postoji mogućnost, zaista, ja mislim bi to bila jedna jako, jako dobra vest za građane, ukoliko, kažem, mi budemo imali dovoljno kapaciteta. Što se tiče grejanja, isporuke toplotne energije, ove godine je bilo problema u isporuci toplotne energije, problemi su ipak, kad se sve sabere, bili objektivni. Objektivni, nije to bio slučaj samo kod nas, ovde, nažalost, ovde smo imali problem da su se najveći problem sa isporukom uglja našoj toplani upravo poklopio sa onim najhladnijim danima i onim zaista ledenim talasom kad temperature nisu padale, kada nisu rasle dnevne iznad minus 10, i onda smo zaista imali veliki broj pritužbi građana. To su među vremenu stabilizovalo, dobro, sad je naravno i ovo lepše vreme, ali znate kakva je situacija bila u Resavici, u svim rudnicima na teritoriji zemlje, tako da bilo je tu problema, to se nekako rešilo. Moram da kažem ono što sam zadnji put u gostovanju na vašoj emisiji rekao, to preduzeće TMG Toplota je doniralo instalaciju za grejanje fiskulturne sale osnovne škole Sveti Sava, tako da evo prvi put posle, ja mislim, 7, 8, 10 godina učenici osnovne škole rade fizičko u vrlo pristojnim uslovima, a tamo je zaista bilo katastrofalno u tim prethodnim godinama. Tako da kažem, u tom komunalnom sektoru problema ima, ali eto, ja se nadam da ćemo možda jedan po jedan polako krenuti da rešavamo. Evo, pomenuli ste i škole, brinete i o najmlađima i o prevozu učenika. Tako je, mi smo evo doneli odluku, to je već stupilo, odnosno škole su sprovele javnu nabavku, krenulo se sa prevozom učenika osnovnih i srednjih škola. Saradnja između osnovnih i srednjih škola je jako dobra, što mene posebno raduje. Napravili su zajednički plan, zajednički dogovor kako će se obavljati prevoz tih učenika, tako da to za sad sve funkcioniše onako kako treba. Ono jedino što mene obeshrabruje u svemu tome, to je da smo juče imali posetu državne revizorske institucije koja će vršiti kontrolu trošnje budžeta u 2016. i gde smo kroz razgovor, naravno, sa njima, nisu oni još uvijek vršili kontrolu, negde nam je rečeno da je finansiranje učenika srednjih škola malo problematično u tom nekom smislu ispravnosti, ali ja, dokle god to bude moglo, svakako da neću odustati, jer moja borba za srednju školu i za opstanak te škole u uslovima kad se broj dece smanjuje, svakako je neupitna, i kažem, u tom smislu vidjet ćemo kako ćemo nadalje nastupiti, ali svakako za ovu godinu to ide nekim svojim tokom i mislim da tu neće biti problema. Evo, u uvodnom delu sam rekla da ćete najveći deo sredstava iz budžeta iskoristiti za investicije, ali i poljoprivredu. Dosta ćete ulagati u poljoprivredu ove godine. Razlog? Zašto? Razlog je, najbitniji razlog je to što smo mi pretežno poljoprivredna opština. Zaista su poljoprivrednici u prethodnom periodu bili onako skrajnuti i gurnuti na marginu. Ja znam da ima puno kritika ovde, pogotovo ljudi koji žive u najstrožijem centru Batočine, ne znam zašto se više ne takmiči fudbalski klub Sloga, zašto se ne ulaže više u sport i tako dalje i tako dalje. Ja sam tu vrlo jasan i decidan, znači dok god sam ja na ovom mestu, prosto moraju da se znaju neki prioriteti. Ukoliko trebamo da biramo između onakvog načina, pričam sad ne o sportu kao sportu, sport je neupitan i naravno da treba svakako da decu sklonimo sa ulica i da ih negde prosto naučimo tim nekim zdravim stilovima života i pravim vrednostima, ali prosto imali ste jedan sistem u kom naša deca nisu igrala fudbal u fudbalskim klubima, a ogroman
iznos novca je odvajan za sport, a s druge strane poljoprivrednici su imali godišnje između 500.000 i milion dinara subvencija. Znači, mi smo to rešili potpuno da promenimo i po prvi put je ove godine budžet za poljoprivredu za 100.000 dinara veći nego budžet za sport. Ranije je to bilo, ranije taj odnos bio, ne znam, 25 prema 1 u korist sporta ili, ne znam, 50 prema 1. Po prvi put sad imamo veće izdvajanje za poljoprivredu. Ove godine smo realizovali čak 3,5 miliona subvencija za poljoprivrednike po nekih 5 osnova. Znam da su poljoprivrednici jako zadovoljni, mi smo taj iznos za sledeću godinu predvideli na nivou od 5,5 miliona, dakle u odnosu na realizaciju povećanje za 2 miliona i prosto negde vidim kod ljudi da će, da su i oni svesni da je opština potpuno u tom smislu promenila kurs. Ja zaista očekujem, bit ću presrećen ukoliko sledeće godine budemo negde procenili da možda nekim rebalansom ta sredstva treba i da povećamo, da to ne bude 5,5 miliona, 6,5, 7, onoliko koliko zaista poljoprivrednicima treba da tu svoju proizvodnju koju imaju podignu na jedan viši nivo, jer to će svima nama biti od koristi. Trudit ćemo se da vidimo sledeće godine da malo krenemo u potragu za investitorima koji će izgraditi neke skladišne i prerađivačke kapacitete kako bismo to zaista podigli na jedan viši nivo i da Batočina možda u nekom trenutku postane prepoznatljiva kao opština gde se ne samo uzgajaju kvalitetni poljoprivredni proizvodi, nego gde i gotov proizvod odlazi na tržište Srbije, eventualno i na tržište drugih zemalja. Kad govorimo o seoskim sredinama, nastavlja se akcija da se državne institucije dovedu kod svakog poljoprivrednika i u svako selo. To će biti i ove godine, ili tako? Kako zapravo sve to funkcioniše? Koliko su zadovoljni žitelji seoskih naselja kada im lekar dođe u selo, kada imaju svoju poštu i da završe sve one bitne stvari, da ne dolaze do Batočine kada su i vremenski uslovi i nepovoljni kakvi smo imali tokom januara meseca? Da. Pa, akcija je uglavnom u svim selima naišla na izuzetno pozitivan odjek i uglavnom je posećenost, odnosno broj ljudi koji koristi usluge pokretnog poštanskog šaltera, lekara i matičara je uglavnom dosta dobar u odnosu na veličine tih sela. Mi ćemo zajedno, dogovor je da zajedno sa Poštama Srbije izvršimo jednu analizu broja korisnika usluga u odnosu na broj meštana tog sela, pa ćemo možda u nekom narednom periodu videti i da negde gde je možda slabiji odziv meštana prema toj akciji, da možda tu akciju premestimo u neko drugo selo. Tako da, ono kažem što ja znam sa terena, obilazio sam prostor gde se akcija odvija, zaista mislim da su reakcije ljudi izuzetno pozitivne, mi ćemo se potruditi u nekom narednom periodu da to podignemo na još viši nivo, u smislu da će možda lekar ne samo prepisati recept, nego će mu poštar koji vrši usluge u onom delu koji se odnosi na javno preduzeće Pošta Srbije, uz poštu koju sutradan donese u selo, možda i doneti taj lek, tako da ćemo gledati da svedemo na što manju meru troškove ljudi i prosto da im negde zaista ta akcija bude u punom onako obimu dostupna na kućnom pragu. Mislim da je to, evo, to je možda i najbolja akcija koja je i nešto na što sam ja, jedna od stvari na koje sam najponosniji u ovih prethodnih 6 meseci koliko sam na čelu opštine. Dakle, i u ovoj 2017. osluškivat ćete potrebe i probleme građana i pokušati da ih rešavate koliko toliko. Naravno, pa to je, zato sam ovde u ostalom. Ja prosto zaista svoj posao shvatam tako da budemo na usluzi, da budemo servis građanima. Negde moram da kažem da nisam u potpunosti zadovoljan onim što smo uradili. Moglo je bolje, moglo je više, moglo je prvo da krenemo od sebe, pa u krajnjoj liniji od nekih svojih saradnika. Mislim da će nam u nekom kratkom vremenskom periodu biti potrebno i malo osvežavanja, u smislu da ljudi koji prosto ne mogu da prate tempo, morat će da ustupe mesto onima koji taj tempo mogu da prate, i to je nešto što je i smisao uopšte i politike stranke koje ja pripadam, i premijera Aleksandra Vučića, da prosto svi moraju da daju svoj puni doprinos onom što svim onim ciljevima koje građani postavljaju pred nas, dakle ne mi sami pred sebe, nego
građani postavljaju pred nas. I, kažem, negde čitava priča se i svodi na to. Znači, ono o čemu sam pričao u prethodnom delu. Imaćemo pomoć Republike, onaj deo koji je do nas mi ćemo uraditi, zahtevamo od svih svojih saradnika da se prosto u potpunosti posvete tome, da mi sledeće godine možemo, odnosno kad budemo sumirali 2017. da možemo da kažemo da smo uposlili toliko i toliko ljudi, da nam je porez na zarade uvećan za toliki procenat ili toliko miliona, da smo negde uspeli da stabilizujemo javne financije, da smo ono što jedan veliki deo građana i te kako interesuje uspeli infrastrukturno da rešimo probleme na selima, u samoj mesnoj zajednici Batočina. Ja zaista očekujem, kažem, da ova 2017. godina bude onako baš taj zamajac koji će doneti i da se, i da, ono što je jako bitno, ovu posetu Državne revizorske institucije opštini Batočina i kontrolu poslovanja opštine u 2016. ja onako iščekujem sa posebnim zadovoljstvom, s obzirom da je ovo zaista jedinstvena prilika da sve one mehanizme koje smo mi kao Srpska napredna stranka obećali u predizbornoj kampanji da ćemo uspostaviti, ovo je prilika da uz pomoć ljudi iz Državne revizorske institucije, iz njihove savete, korekcije, sugestije i tako dalje, da zaista uspostavimo sve te mehanizme da funkcionišu onako kako zaista jedna lokalna samouprava treba da funkcioniše. Tako da sam u tom smislu jako zadovoljen i jedva čekam, kažem, em što će to meni lično biti, biti veoma korisno u smislu savladavanja nečeg što do sad u ovih 6 meseci nisam savladao, a tako i generalno, kažem, ti kontrolni mehanizmi, postupci koji moraju da budu uvek u svakom trenutku jasni, transparentni, da se zna gde je svaki dinar potrošen, zašto, svrsishodnost itd. Hvala vam najlepše što ste govorili za televiziju Jasenica. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli smo gospodina Zdravka Mladenovića, predsednika opštine Batočina.